Ja bi svim učesnicima 10. pojedinačnog prvenstva Srbije u šahu zaželeo dobrodošlicu u naš grad. Zahvalio se organizatoru, Šahovskom savezu Srbije i naravno hotelu Sinkom i Bobanu koji je otprilike začetnik ove ideje. Mislim da je velika čast da Pirot bude domaćin državnih prvenstava, posebno državnih u kategorijama kao što su muškarci. Imali smo priliku da budemo domaćini državnog prvenstva u šahu pre nekoliko godina u hotelu Gali za žene. I to doprinese popularizaciji ovog sporta koji u Pirotu ima svoje ljubitelje. Drago mi je što Pirot u poslednjih godina ima te kapacitete da održava državno prvenstvo. Pre nekih mesec dana je održavno i državno prvenstvo za juniore u plivanju. Dakle, napori koji smo ulagali u izgradnju infrastrukture su urodili plodom. Zahvaljujem se hotelu Sinkom što će biti domaćin i nadam se da će svi biti zadovoljni. Vidim da se ovde i nadam se da će biti svaka šahovska partija prenošena putem interneta. Šah je možda jedini sport koji možete da koristite da spojite dva čoveka sa dve različite tačke na planeti i da se igra uživo, tako da je razvoj tih novih tehnologija svakako veoma značajan za šah. Vidim da ima dosta velemajstora i onih iskusnijih i mladih nada Šahovskog saveza Srbije. Svima želim uspeh i sa pažnjom ćemo pratiti ovo prvenstvo. Hvala vam.